Evo, dobar dan, poštovani gledaoci, razgovaramo sa Miroslavom Kovačevićem. Miroslavom Kovačevićem, zvanim Beli, Beli. Popularni nadimak na košarkaškim terenima i Petar Vilfan. Pa Vilfan, tako da su me prozvali po tomu slovensku košarkašu, da igrao je u Partizanu. Da. Bio je dobar, nije da kažemo da je, ali igrao je. Ne znam da li je on živ, da li je živ, on dobro godine stigla. Da. I to sve. Daj mi reci, voleo si košarku ili... Pa da ti kažem, ja na primjer posla kad dođem i ono kad dođe nekad ranije. Aha. Ja dođem kući pa legnem, ali trgnem se pa vidim ja kroz zoja, volio sam da trčim na stari sportski centar da igra. Volio sam dok je mogla, posle. Dođe, kad sam došao dole da vidim, probam da šutnem, osjećam ovdje grčevi, ne može više. Ne može, ja. Ovdje ne stigla. A je li više futbol ili košarka, šta pa, više? Da ti kažem, ja sam dođe do sportski centar, dolazio, pa sad ima ono, znaš, onaj tamo, onaj teren tamo da je rukometni bio, sad ja kodim tamo, sačekam, vidim, ako im trebam, na primjer, ili ako me pozovu, ja odem, ako ništa, ja sam išao vamo na basketu, išao sam na tu, znaš. Jer tu znam, sigurno će biti manje, možda u tri ekipe, po troje igralo se, pa, na primjer, tri ekipe, pa si igra, ono, znaš, ko pobedi ostaje, upadaju oni što pauziraju, pa onda i oni koji izgube dolaze ovi što su prije ispali, tako sve u krug. Znaš, tako se igralo, ne znam, ili dve ekipe, pa igramo do prođe vreme, to je tako bivalo i onda... Kad ja se sećam tebi kao dobrog šutera. Dobar si. Pa jesam, ja sam više šutirao, pa me kažu što moraš ti, kaže, možeš ti da daš loptu. Ti, samo ti pa ti, znaš, voliš te trojke i to je možda bi, znaš. Pa dobro, ja sam tako, volim da nekad da šutiram. Možda sam malo slabiji bio ispod koša. Da idem s loptom, da provođem igrača, da uđem ispod koša. Dobro, dobro. Dobro, sam i tu nekad, Rekovska po nešto. A više sam šutirao i to je, volim da šutirao te trojke. Da. Trenutno sport neki, trenutno neki sport. Pa nije, sad gotovo, godine su stigle, nema više. Aha. Evo, samo grčevi, sad počinju, znaš kako ti. Evo. Da, da. Dobro, sad si se... Dole nema i ova noga, kaže, ova mi je ova leva noga, imao sam i to, kaže, pravi. A to je, kako ti kaže, šlog, znaš, kaže, to ti je više od sekiracije, skupljao se, kaže, nije od pića. Da. Ali, dobro, opet ima tu nešto sa... Sam ja našao jednu knjigu u Križicu, gde Gospod govori čoveku, gdje kaže Gospod, spasitelj, sin, ti si me, kaže, ja sam tebe zavodao kao zenicu oka svoga, ti si mi zapao za oko, znaš, vodao sam te kao zenicu oka svoga i moja je dužnost da te vaspitao. Moguće je da je to bivalo, bila je subota da se pričestim post, pa onda i subotu, ne čekam nedelju, da tražim neko da me menja, subota bio slobodan dan, nikog nisam kolega menio, pa sam došao i pričestio se, onda sam kupio ono da se pojede, ne znam, posle toga pričestio da pojedem nešto, ali kupim i onaj, ono vino, onda sam da pijem onaj, kupio ono vino, ali to sam kad sam vidio tu 11% alkohola bio. Sveo sam tako, ajde, jeo sam, i onda volim mu tako uz muziku malo i da pijuskam i da slušam muziku i tako. I onda je došlo tako, kad sam podigao se, vidim ja noga, ja nešto noga koči, nešto neće. Kaže da nisam popio drogu i sa drogiran, nemoguće. Kažem ti, tako to je išlo i posle kod lekara. Stavio me kod lekara, ovdje dom zdravlja. Tu mi je pritisak, izmeri ga moj doktor. 250-150, bilo je strašno. A hvala mi vam Bogu, opet zahvalan sam Bogu. Pa jel piješ nešto za pritisak? Pa dobio sam ja sve to, moram da pijem, da sam doživotno. Znaš, to su ti antibiotici, kaže, terapija. Moram da pijem, merim pritisak, nije problem. Meri redovno samo to. I to imam svog sad lekara kod koga moram da se obratim. On mi, na 3 mjeseca idu ti lekovi, razumiješ ti antibiotika. I kad prođe 3 mjeseca opet moram kod nje, to znači doživotno. Dobro, dok sam živio. Ja sam pitao Nadu Lončarević, skoro bi za terapeuta, Nado, da li ja treba malo napraviti pauzu, ona kaže, ne smeš, moraš doživjeti. Bok, nema veze. Znači, to je tako bivalo i tako će i biti. No. Što kažem, nije problem, a kažem,
Bog nam je, kaže, vidiš, i tačno je da je, ako tamo se pročita, da kaže, Gospod, kaže, sine, ja, moja je dužnost da se vaspitavam. I tačno je tako, da je sve što nas postigne, treba Gospodu zahvaljivati, a od njega dolazi. Ako padeš u bodečku postelju, ili ovako, znaj da to dolazi od mene, razumeš. I ja mislim da je ovo od Gospoda došlo da, ja, da sam ja morao da ostavim, na primjer, vino, neko kaže nije, kaže od pića, možda vino daje taj pritisak, a pivo možda popiješ jedno, dva, ajde, kaže i nadam, Šarević kaže popiješ, slobodno. Ali ajde, ja sad pijem sokovi, pošto su bezalkoholni, neću da se, na, šta bi. Jel kontroliš šećer? To ja, nemam, da ti kažem, nisam kontrolisao šećer, ta znam, možda ga i ne, ne znam. Ali ovdje je, ovo je sve prozrokovo, što kažemo, Gospod nikog ne tera, svima da je u slobodnu volju, a on nas voli, sve nas voli, ali opominje. Ne tera, ali opominje. I, znači, ako mi on dao lekare zemaljske, znači, ja treba da idem, a tamo sam nešto da jedan pita jednog, da li treba da idemo kod lekara zemaljskog, tu osobu. Ta osoba kaže, treba da idemo. A njegov rab Miroslav priča i kaže, što ću ja da idem, a on me sluša, moj Gospod spasite sluša, a šta ja pričam. Ja kažem, što ću ja ići kod zemaljskog lekara, ne, će on mene, da on može mene izleči, pa idite. I tu je opomena nestigla, e sad ćeš, a ja tako kažem, Gospod kaže, sad ćeš Miroslave da dobiješ opomenu, neće da biti neka, kako se zove, opomena jaka, ali ćeš malo osjetiti peckanje, da ideš kod lekara, dao sam ti i treba da ideš. I imaš da slušaš ako hoćeš, možeš da slušaš, možeš da slušaš. Znači, ja sam taj koji te vaspitavam i koji te držim na nogama, što se kaže, i tako dalje, i tako dalje, što se kaže. Dobro. Daj mi reci, pratiš li malo sport ovako? Pa, futbol, pratim futbol, gledam. Si gledao Zvezdu, sinu? A? Zvezdu je sinu. Pa gledao sam, nekad i zaspim za neke rize, pospavam se. Poslije kad se probudim, znam, vidim rezultat, bila 2-0, mislim da je. Sad to zapamtim i poslije znam dalje šta je bilo. Čekao sam da ono, ali spavam i se onda ugasim i rekao. Ne, kaže, ne možemo mi u Evropi ništa da uradimo. Prvo, nemaš jak rang, razumeš. Evo ti pogledaj, na primjer, Partizan najviše, Partizan se najviše muči. U ovom našem, Partizan se najviše muči u Super Ligi. Najviše. Zvezda to olako reši, znaš, taj utakmice se reši. Ne kaže da i ona ne igra nešto, pa i... manje ona gubi, od Partizana, manje. Odigra neku nešto. Partizan ovdje se muči, ne možeš da pobediš ni Vojvodinu, mučiš se. Muči se sa ovima što su igrali do sadašnje jedinstvo. Onda da pobediš Zvezdu. Kada pobediš Zvezdu? Kad ne možeš da pobediš jednog Ofka Beograda. I kaže, taj Ofka Beograd je bio pred doba. I moj ekip i sve. I ti imaš rezultat 2-1 godiš. I umjesto da sačuvaš, ti ne znaš da sačuvaš. I ti izgubiš. I onda je kriv trener. Razumeš? Vamo uprava napolje, uprava napolje, a vamo i na trenera. Evo idemo.